Miljana je primetila da je Zola jeo iz tanjira Stanije Dobrojević, pa mu je odmah sve sasula u lice. Jeo si, od mene nisi uzeo ni mrvicu, a sad, kada je ona otišla, ti uzimaš i jedeš. Znaš šta ona radi? Taj hleb što jedeš, ona je grizla. Ovo je moj hleb, nije ona grizla. Mogu ti se zakleti u šta hoćeš, pravdao se Zola. Dobro, ja ću sljedeći put da jedem sa Miljkovićem, iz istog tanjira. Pićemo kafu iz iste šulje. Miljković nije zarazan. Zna šta je radila Luni. Nastavila je da viče Kulićeva. Iako se u prvi mah učinilo da se svađa stišala, Miljana se ponovo vratila i nastavila je raspravu. Oko salate se svađamo. Bio je u šoku Zola. Znaš šta ona radi? Znaš da je prošle žurke grizla iz Miljkovićevog tanjira, jer sam ja otišla da jedem kod nekoga. Znaš šta je bilo prošlog utorka? Nastavila je besno Kulićeva. Potom je Miljana otišla po Staniju kako bi ova razjasnila da li je jela iz njegovog tanjira, ali stvar se samo zahuktala. Umesto da porekne, Stanija je rekla da je jela iz sva 4 tanjira, pa i Zolinog. Eto, jela je, rekla je Miljana. Nije jela ložite, bio je uporan Zola. U jednom momentu je Miljana čak odgurnula Zolu u svom tom haosu, a svađu su nastavili i napolju. Ipak, poprimila je i još malo veće razmere, s obzirom na to da je Miljana optužila Zolu kako se u 5-6 ujutru okreće ka Ani Korać i samo zadovoljava dok je gleda.